Predsednica Narodne skupštine Srbije Maja Gojković sastala se sa predsednikom Parlamentarne skupštine OEBS-a Đorđom Tseretelijem, koji učestvuje na 141. zasedanju Interparlamentarne unije. Gojković i Tsereteli su razgovarali o značaju dijaloga u okviru Beogradskog zasedanja Interparlamentarne unije, kao i o važnosti regionalne saradnje, a predsednica Skupštine Srbije je upoznala predsednika Parlamentarne skupštine OEBS-a sa procesom dijaloga u Srbiji u cilju unapređenja ambijenta održavanja predstojećeg izbornog procesa, kao i unapređenja rada parlamenta. Gojković je napomenula da ima prostora da se unaprede mehanizmi rada u parlamentu i podsjetila da je Skupština Srbije nakon predstavljanja izveštaja Evropske komisije donela niz mera kako bi poboljšala parlamentarni rad, što je dovelo do toga da se deo poslanika koji su bojkotovali rad Skupštine Srbije vrati na zasedanja parlamenta. Gojković je naglasila da je 141. zasedanje Interparlamentarne unije u Beogradu pokazalo da je najvažniji dijalog u suočavanju sa izazovima i različitim pogledima. Ona je ukazala da je Skupština Srbije otvorena za dalje unapređenje rada Narodne skupštine kao i za unapređenje ambijenta za održavanje predstojećih izbora. Tsereteli je ukazao na važnost dijaloga sa političkim strankama u svetlu predstojećih izbora i napomenuo da je OEBS jedna od vodećih organizacija koja je spremna da pomogne da se prevaziđu izazovi i unapredi zakonodavstvo kako bi se postigao napredak. Predsednik Parlamentarne skupštine OEBS-a je napomenuo da je misija OEBS-a u Srbiji spremna da pruži podršku po pitanju prevazilaženja izazova u kontekstu predstojećih izbora i dodao da je važna inkluzivnost izbora i da bojkot uvek nanosi štetu za strane koje bojkotuju. Tsereteli je istakao da je važno da se iskoriste mehanizmi OEBS-a u unapređenju izbornog procesa. Predsednik Parlamentarne skupštine OEBS-a je ukazao da je delegacija Skupštine Srbije veoma aktivna u okviru Parlamentarne skupštine OEBS-a i važan član organizacije.